I svima nam je ta korona promenila život, promenila nam je navike, svakodnevicu, ali da li ste se ikada zapitali kako je ova pandemija uticala na majke i majčinstvo? Centar za mame sproveo je istraživanje pod nazivom Mama, kako si? Do kakvih su zaključaka došli? Koliko je korona uticala na majke u proteklih godinu dana? Šta smeta majkama? Šta im nedostaje? Da li ih neko nešto pita uopšte? O tome razgovaramo ovoga jutra sa Jovanom Ružičić. Ona je direktorka Centra za mame i Moja Košća. Dobro jutro, Jovana. Dobrodošli. I ovako, kada postavimo pitanje da li je mame neko nešto pitao, shvatimo da stvarno niko nas ništa nije pitao. Nikako nam je, ni da li nam nešto treba. A ko je u stvari trebalo da nas pita kako nam je? Trebali su mnogi da nas pitaju. Za početak trebali smo same sebe da pitamo. Ajde da budemo iskrene same prema sebi, da se zaista upitamo kako smo, kako je sve ovo uticalo na nas, šta se promenilo i da li nam je to okej i da li postoji nešto što možemo da uradimo u našoj sredini da promenimo sve ono što nam nije okej, a naše istraživanje je pokazalo da je lista toga poprilično dugačka. Dugačka, jel da? Pa ima stvari. A šta je stavka broj jedan? Ne znam odakle da počnem. Ajde, šta je najvažnije? Jel postoji nešto što je najvažnije? Pa ako moram da izaberem samo jednu temu koja je provejavala kroz čitavo ovo istraživanje, to je svakako mentalno zdravlje majki. Kroz nekoliko različitih pitanja smo došli do informacija da recimo preko 50% žena smatra da im je tokom pandemije potrebna psihološka stručna pomoć. 66% se osjeća da ne može da se izbori sa svojim obavezama. Imamo također isto strašne brojke koje pokazuju da recimo više od pola mama ne može da pronađe u toku nedelje sat vremena za samostalnu fizičku aktivnost. Tako da kada se sve te stvari skupe, od toga da onda 2/3 žena smatra da su one preuzele veći deo obaveza oko pandemije, a recimo da samo tek svaki peti otac je više se uključio u život porodice i dece od kako je počela pandemija, mi zaista dolazimo do podataka koji nisu zabrinjavajući samo u ovom trenutku. Oni jesu zabrinjavajući u ovom trenutku zato što se trenutno još uvek dešavaju. Pandemija traje. Mame su na ivici pucanja, a pandemija ko zna koliko će još da traje i ko zna koliko ćemo živjeti pod ovim novim načinom života. Ali mislim da i dugoročno dugoročne posledice koje ovo može da ostavi. Od toga da preko 50% žena nije obavilo godišnji ginekološki pregled, 80% nije išlo na sistematski ove godine, do toga da su one konstantno izložene stresu, zaista moramo da se zapitamo šta u ovom trenutku možemo da uradimo da posledice ovoga ne budu toliko velike za nekoliko godina, jer će ih svakako biti. Kako od ove opšte priče, jer ovo je suštinski opšta priča, rađeno istraživanje, trajalo je 18 dana, ajde to da kažemo našim gledalcima, od 12. februara do 2. marta. Anketiran je veliki broj žena. Mi sada pričamo o tome. To sve su, nemojte da se naljutite, ali jeste opšta priča. I mi ćemo sada da kažemo da je ženama teško i da treba da pozovemo da se reaguje, ali znate i sami da će to teško ići. Gotovo da će proći par dana posle ovog istraživanja, neće se desiti ništa. Kako bi trebalo da izgleda u praksi primenjivanje ovog vašeg istraživanja? U praksi bi trebalo da izgleda kroz nekoliko različitih načina. Prvo, trebali bismo da imamo rodno ravnopravnije društvo. To je dugoročan projekat. Jasno mi je da se do rodne ravnopravnosti ne stiže u nekoliko koraka, odnosno u nekoliko nedelja aktivnosti, ali ajde sada da krenemo da pričamo o tome. Mislim da je broj jedan pričanje o tome izuzetno bitno. I sa te strane, hvala vam što ste me pozvali ovog jutra, ali zaista svi treba da pričamo o tome šta je to što sve utiče na porodicu, šta je sve to što utiče na majke. Zašto je to bitno? Iz dva razloga. Prvo, širi krug, tate, bake, deke, strine, tetke i tako dalje, će čuti ovu vest. A drugo, mame će čuti ovu vest. Jer mi često, recimo, naše istraživanje je pokazalo da oko 70% žena se osjeća usamljeno i izolovano. Mi često mislimo da samo mi ne stižemo sve to da uradimo, da samo mi nismo stigle ovo. Istraživanje također pokazalo da 80% majki makar jednom nedeljno sebi nešto prebacuje što nije stiglo da uradi. Tako da hajde da budemo nežniji prema sebi. Dobro, a da li ćemo mi recimo sada kada u stvari shvatimo da imamo problem, tako što ćemo javno o tome
pričati, u stvari krivicu svaliti na prvog donasa, to je taj muž koji se nije uključio, tako prema ovom istraživanju, on se nije uključio u koronu. Da, odnosno ne u koronu, nego u ovaj period kada korona vlada i kada su majke, jel, uključenije u život porodice. Jeste, tate baš nisu zasijele na ovom istraživanju, to je svakako istina, ali nije samo njihova krivica. Mislim da i mame i tate žive u ovom društvu. Društvo nam prenosi vrednosti. Vrednosti našeg društva su vrlo tradicionalne. Jovana, moja i naša generacija mama, naša generacija žena, čini mi se došli smo najbliže toj rodnoj ravnopravnosti za koju se mi zalažemo. Ali u stanju krize, a pandemija to svakako jeste, u stanju krize, se zaista vrlo lako vratimo na ono žensko radi ovo, a muško radi ovo, žensko radi ovo, muško radi ovo. I samim tim mislim da je prvi korak da se to promeni, da budemo svesni da se to dešava. Hajde da se ne pravimo da se ne dešava. Hajde da ne pričamo da je majčinstvo uopšte i van pandemije. Hajde da se ne pravimo da su samo leptirići šarenići, jer nisu samo leptirići šarenići i teško je i naporno je i ogromna su očekivanja, a onda dođe pandemija i podigne sve to na jedan nivo koji smo mislili da je nemoguće, ono se postavlja da jeste. I nije sramota u stvari za žene da kažu da im je teško. Apsolutno. Teško je imati jedno dete, teško je imati dvoje, troje, četvoro. I to ko nije iskusio to, ne može ni da zamisli koliko je to teško i prelepo, naravno, ali je teško i fizički i psihički. I u vreme kada deca prelaze sve više na online nastavu, kada imate decu koja su vam više kod kuće nego u vrtiću, nego u školi. Danas kad vam dete kine, jednom vi ga ostavljate kod kuće. To ostavljanje deteta kod kuće za majke povlači niz drugih obaveza, organizacije ili odsustvovanja sa posla. Jeste, ili pokušavanja da radite u isto vrijeme dok se pored vas igra dvoje dece ispod 5 godina. Da. A vaše regularno, apsolutno nemoguće. Pa da. I zato jasno mi je da mi ćemo sada da pričamo o tome šta će onda da bude. Ali mislim da ako i 5 mama čuje ovo i kaže, ej, čekaj, nisam jedina koja sve stiže, mislim da je to super znak. Da. Drugo, zaista je uključenost očeva nešto što je izuzetno bitno. Od toga da, kao što je istraživanje reklo, da se tek svaki peti tokom pandemije uključio više u život svoje porodice, do toga da zaista oni nisu baš bili ni pretrano uključeni pre pandemije. Nije da je sve funkcionisalo fantastično, pa onda došla pandemija i srušila te kula u oblaku. Nije bilo tako. Tako da... Ali dobro, zar nema ono opravdanje? Tata radi, tata zarađuje. I mama radi, i mama radi, i mama zarađuje. Pa da, on zarađuje sigurno više s obzirom da ide na posao, a mama je ta koja sedi kod kuće, radi online i tako dalje. Pa jeste, tata sigurno više zarađuje zato što dobija veću platu za isto mesto koje bi mama mogla da ima, ali to je sada već jedna potpuno druga tema, pa da je ne širimo. Tako da od mama koje su radile, popunile naše istraživanje, preko 80% njih je zaposleno. I ono isto što je jako bitno, to je bila internet anketa, upunjavale su žene koje imaju pristup internetu i koje su imale nekoliko minuta da odvoje. Ono što je jako bitno, naše ovo istraživanje obuhvata oko 70% žena koje su odgovarale, koje su popunjavale ovo istraživanje su žene koje imaju fakultete, magistrature ili doktorate. Dakle, ne srpski prosek. Dakle, ako se one ovako snalaze, kako se snalaze žene koje nemaju stabilne prihode, koje imaju, koje žive u ekonomski lošijoj situaciji, jer ipak visokoobrazovane žene ipak žive u bolje ekonomije. Da, a koliko je tih visokoobrazovanih žena dobilo otkaze zato što su ostajale kod kuće jer nisu mogle decu da šalje u školu ili u obdaništa? Mi tu brojku nemamo, ali imamo podatak da se za petinu žena ovih naših koje su visoko obrazovani, koje su popunile to istraživanje, njeni lični prihodi su se smanjili tokom pandemije, odnosno prihodi čitave porodice su se smanjili za 35%. Dakle, svaka treća porodica je imala tokom pandemije smanjenje prihoda. Kome sada šaljete ovo istraživanje? Šaljemo svima, šlaćemo i medijima, šlaćemo i ministarstvima, šlaćemo zaista svima. Dobro, koje vam je ministarstvo target? Dakle, koga targetirate da možete da pomogne mamama u budućnosti? Čini mi se da za ove konkretne probleme koje smo identifikovali ovde su dva ministarstva ključna. Prvo, ministarstvo za brigu o porodici. Mislim da je jako bitno da oni znaju koji su to podaci do kojeg smo došli. I drugo, ministarstvo je ministarstvo zdravlja. Jer tokom čitavog istraživanja smo se bavili mentalnim zdravljem, koje mame
koje je u kontekstu mama je trenutno vrlo ugrožena. Kojim ćemo se tek u budućnosti baviti. Kojim ćemo se i tekako jeste. Čini mi se da kada je pandemija počela pre godinu dana, mi smo zaista... Današnji dan kada objavljujemo ovo istraživanje smo targetirali iz dva različita razloga. Prvo, danas smo godinu dana u koroni, pa ajde da vidimo ko je to presek u posljednjih godinu dana. A drugi je danas je Međunarodni dan žena i želimo da iz iskustva iz ovoga izvučemo i vidimo šta nam to govori u kontekstu ravnopravnosti, u ravnopravnosti odnosa u porodici i tako dalje. Ali mentalno zdravlje koje provejava kao problem kroz čitavo istraživanje, jer na svakom trećem, četvrtom pitanju dolazimo do toga da se mama suštinski ne osjeća dobro. Mentalno zdravlje je problem, čini mi se, čitave nacije i čini mi se da smo o tome mnogo više pričali pre godinu dana kada je tek počinjalo, a da sada nekako nema više ni gomile tih besplatnih brojeva koje možete da pozovete, niti ljudi znaju da ti, ako postoje, da ih ima koliko. Tako da, mentalno zdravlje je nešto što će uticati na svaki ostali segment zdravlja, jer ne možete ovde da budete loše, a da telo bude okej. I samim tim, mislim da smo ovde sa ovim istraživanjem samo dotakli jednu ogromnu temu kojom ćemo se svi baviti u narednom periodu. Da, nažalost. Nažalost. Hvala vam mnogo na gostovanju.